Dobrodošli u Kulturak podcast. Pre nego što počnemo, želim da se zahvalim svima onima koji su podržavali do sada ovaj podcast. Ono što želim da vas zamolim jeste da me zapratite na mom YouTube kanalu i da lajkujete ovaj i ostale klipove koje budete gledali, da bismo mogli da dođemo do šire publike koja želi da prati ovaj podcast. Ono što također želim da vam poručim jeste da ako želite da na finansijski način podržite ovaj podcast, jeste da možete da me podržite jednokratnim donacijama na PayPalu i možete da me zapratite na Patreonu gdje ćete moći da izdvojite određenu količinu novca, određenu svotu novca na mjesečnom nivou koja će potpomagati ovaj kanal. Na tome bi vam bio ja izrazito zahvalan jer bi na taj način ovaj podcast kao ovakav mogao da opstane. Kada smo završili sa ovim stvarima, ono što želim jeste da najavim moju sljedeću epizodu. Moj sljedeći gost je Kosta Milovanović, inače vizuelni umetnik, završio je slikarstvo na fakultetu primenjenih umetnosti, odnosno zidno slikarstvo. Čime se sve taj čovjek bavi je poprilično široko. Radi u školi kao profesor likovnog, radi ilustracije za dečije knjige i za ostale knjige, ima napisan dečiji roman. Pričali smo o njegovoj ljubavi prema fotografiji, o njegovoj ljubavi prema slikarstvu kao takvom. Tako da, ako želite da vidite šta smo mi to sve pokrili od tema, pogledajte ovaj podcast do kraja. Uživajte. Dobar dan. Dobar dan, Luka. Kosta, dobrodošli kod mene. Dobrodošao, ne, voljete našao, tako je. Kako ste? Pa evo, jel persiramo sad? Ne persiramo, ajde, nećemo persirati. Hoćeš ponovo sve? Nećemo ponovo, idemo. Ajde, idemo ovako, što se kaže, sirovo. Dobro. Kako ste? Evo, kako dobro. Si? Dobro, malo sam umoran, tako da ako klonem ti slobodno, ne znam. Nogom ispod stola, imam ovdje ladne vode pa ćemo nešto da uradimo. Mislim da je to dobro. Nisam ni ja ništa bolji, tako da ne znam ko će na kraju ovaj podcast i voditi uopšte, kako ćemo da se dogovorimo. Dobro, ko bude imao više energije u tom trenutku, taj priča. Ovaj drugi nek navija. Ovaj drugi nek ćuti i spava. Ništa... Drago mi je što si došao kod mene. U suštini, ja sam osoba koja ceni tvoj rad. Moj prvi kontakt sa tobom je bio kada sam u sklopu Teatra ulica bio na nekom performansu koji se bavio traumama, različitim tipovima, kao što su traume koje su iz detinjstva ili traume koje su se desile u datoj situaciji sa nekim promjenama u životu, tako reći, nekim spoljnim nadražajem. I posle tog performansa jednu tribinu je držala psihološkinja Biljana Đulasić, je li tako? Čulafić. Kako? Čulafić. Čulafić, nisam lepo zapisao. I ona je vas, odnosno tebe, predstavila kao osobu koja je radila ilustraciju za njene kartice koje su objašnjavale u suštini traume. Otkud ti u toj priči? Pa, ja sam u tu priču stigao tako što me Ljilja Čalić, urednica u Kletu, preporučila kao ilustratora, pošto je ona s Biljanom prijateljica, i kad je ova rekla da je potreban ilustrator, Ljilja se setila mene i rekla je da sam ja možda pravi ilustrator za takav posao. I evo tad Biljana i ja sarađujemo već na nekoliko projekata u posljednjih par godina, pošto je ona ovako dosta energična, kreativna, stalno izmišlja neke psihoterapijske alate za koje je potreban i ilustrator sticajem okolnosti, piše knjige, evo upravo objavljuje sad novu knjigu i radimo i na njoj i na još jednom špilu tih psihoterapijskih karata, a već su dva urađena. Tako da smo tad u Parobrodu u stvari promovisali taj prvi špil koji se odnosio na... Mislim da su bile u pitanju urođene traume. Mislim, traume koje... Nisu urođene, istečene, pošto zapravo... Mislim, odnosno ljudi... stečene traume iz detinjstva, odnosno odnos roditelja, kako određeni odnos roditelja prema detetu može da utiče na njega u kasnijem periodu. Te karte se odnose na traume generalno. Na najrazličitije načine ljudi mogu da se traumatizuju i da zapravo kroz te karte koje prikazuju određena stanja koja su nastala posle tih trauma, pre
preko tih karata zapravo mogu da se identifikuju i da pomognu psihoterapeutu da razume šta je koren problema. Tako je. Tako da te traume mogu da budu i seksualne ili ono stečene u detinjstvu ili, mislim, ima različitih nepogoda koje u životu čoveka strefe, pa sve to jel, može da ga istraumatizuje, a tu su psihoterapeuti da to posle oprave koliko mogu. Pa te karte služe kao alat, u stvari, za lakšu identifikaciju određene traume. Zapravo, te karte, različite vrste karata postoje u psihoterapiji, a Biljana je osmislila konkretno, mislim, do sada tri špila, evo sad na trećem radimo, za različite namene, rekao bih, u radu u psihoterapiji. Jedne se odnose na traume, druge se odnose na odnose između partnera. I sada ima treći špil koji radi, a koji se odnosi na odnos između psihoterapeuta i klijenta. Pošto je ona našla da je to dobra tema za jedan psihoterapijski alat tog tipa. Da, pa ja se izvinjavam što sam malo pre pogrešio prezime. Dešava. Ali nisam uspeo adekvatno da ga pročitam. Ono što se, čega se ja sećam na toj tribini, odnosno kompletno to doživljaju u Parobrodu, jeste koliko u suštini smo svi mi u stvari istraumatizirani, da to tako kažem. Koliko nas određeni događaji na svakog od nas ostavljaju neko određeno iskustvo. E sad, ono što je ona meni naglasila jeste ta neka rezilijentnost koju ljudi imaju i koliko su ljudi sposobni. Šta vi mislite o svemu tome? Kako je celokupan projekat uticao na vas i da li ste vi nešto svestili kod sebe možda kroz ceo taj rad? Koliko je on uticao na vas? Pa dobro, za ovih par godina što sarađujem s Biljanom, realno sam morao, kako ilustrator uvek mora da bude dobar čitalac i da zapravo na različite načine pokuša da protumači problem kojim se bavi, tako sam se i ja, baveći se psihoterapijom kojom se Biljana bavi, a ja ilustrujući njene knjige i te karte, upoznao, čini mi se, u dobroj meri sa različitom problematikom tog psihoterapijskog zanata. Tako je. Pa sad, kako da kažem, svaki posao ono nosi novo iskustvo, tako da s obzirom na to da je ilustratorski posao vrlo zanimljiv, ja ne mogu da zamislim nešto mnogo zanimljivije, jer svaki put ulaziš u neku priču i otvaraš nove teme. Delo je dinamično poprilično. Jeste, mislim, pritom tu moraš da budeš pomalo i glumac, da tim likovima daš određeni karakter, pogotovo ako su u pitanju psihološka stanja koja sad treba predočiti kroz crtež, pa onda prosto naučiš gomilu stvari koje su ti interesantne, a za koje možda nisi znao ni da postoje. Mislim, da. Dosta nekih priča sam pročitao, upoznao različite ljude, dakle, ilustratorski posao je vrlo dinamičan, i nije dovoljno, rekao bih, samo biti veš crtač, nego upravo znati da interpretiraš određenu situaciju koju treba da predočiš. Pa si tu i reditelj, i montažer, majstor svetla, da, kostimograf, scenograf, sve moraš da budeš. Koliko se dugo bavite tim zanatom, otprilike? Pa bavim se više od 25 godina, recimo, tamo negde. Znači, više se vi time bavite nego koliko ja imam godina u suštini. Pa, možemo i tako reći, ti si tu negde, jel da? Ja sam 99. godište, da. Eto, pa da, to je to. I mnogo toga se, pretpostavljam, promenilo kroz vreme, kroz ti 25 godina, što vaš odnos prema tome, što verovatno iskustvo i rad sa ljudima, rad sa određenim tekstovima koje treba da ilustrujete. Da li je to uvek samo bilo rad po poručbini ili ste radili neke ilustracije po svojoj nekoj želji, po svojoj nekoj zamisli? Pa sticajem okolnosti, ja kad sam ušao u tu priču, a počeo sam da radim već dok sam studirao, bavio sam se ilustracijom, jer me to interesovalo od uvek. Čak prvih par knjiga sam uradio besplatno, zato što me to toliko privlačilo, interesovalo, da mi kinta i nije bila prioritet
u tom trenutku, recimo, kad sam imao 24-5 godina. Bilo mi je važno da vidim moje crteže u nekakvoj knjizi. A zašto? Zato što je u stvari to način da ti crtež bude ono multiplikovan u onom tiražu u kojem knjiga izlazi. Da. Dakle, kad nacrtam bilo šta na papiru i poklonim ti, ti to staviš na zid, to je tvoje i više ga niko ne vidi, osim onih koji... Osim onih ljudi koji mogu da dođu, da. Ali ako je u knjizi, onda tvoj crtež postaje dostupan širem broju ljudi i to ti daje neku satisfakciju i čini da posao ima ono jednu dodatnu težinu i odgovornost, rekao bih. Vi radite za izdavačku kuću, odnosno sarađujete sa izdavačkom kućom Pčelica, je li tako? Pa, radio sam sa svim većim izdavačkim kućama u početku. Prva izdavačka kuća za koju sam radio je Nolit, recimo, dok je još postojao. Da, da. Dakle, oni su imali tamo sprat na Terazijama iznad Meka, otprilike, i to je, dok čitav Nolit nije tamo, valjda, krajem 90-ih ili početkom 2000-ih, kako je već bilo prodat nekom čoveku koji je držao lancu mesara i koji je, ne znam šta je bilo s tim prostorom, na kraju, ali tu je zapravo bio... Pritom je Nolit imao ono ozbiljnu tradiciju, jer je osnivač Nolita Oto Bihaljimerin, da. I njegov brat, Nolit je nova literatura, jel? Tako je. Levo orijentisani intelektualci su to nešto posle, mislim, Drugog svjetskog rata osnovali i Nolit je dugo bio važna jugoslovenska izdavačka kuća. Tako da sam ja došao na samom kraju, u stvari, kada je već ono, tokom 90-ih sve to... Bilo pred raspadom. Tako je. Ali sam eto uspeo da uradim za njih nekoliko knjiga. Prve su bile slikovnice za Gorana Boričića i nikada neću zaboraviti osjećaj kad sam stao, od obduše te sam već naplatio, nešto ranije sam radio, ali kad sam stao na Terazijama Nolit, imao svoju knjižaru i ja sam video te dve slikovnice u izlogu knjižare. I mislio sam da sam osvojio svet, znaš, kao. I onda, umeđu vremenu sam ilustrovao još nešto više od 200 knjiga ili sad ne znam ni tačan broj, u stvari, pošto je došlo nekih ponovljenih izdanja i tako. Jeste radili samo za knjige za decu ili je bilo tu i knjiga za odrasle? Pa uglavnom se ilustruju knjige za decu. Da. I na osnovu tih ilustracija su eventualno uzimali za korice određene. Da, ili se uradi specijalna ilustracija. Ilustracija za korice. Koja treba da simboliše sve što se nalazi unutar korica u jednoj slici. Mada, mislim, radio sam i, evo, to što je Biljana Ćulafić sad mi pada na pamet radila, to su u stvari priče o traumama ili njeni neki eseji i to nisu definitivno knjige namenjene deci, nego zapravo za zrelu čitalačku publiku, pa smo i to ilustrovali u tom smislu da je ona mislila da će ilustracije obogatiti, oživeti i dati dinamiku tim. Ili možda nešto čak i podstaći. Pa moguće da, računa da taj neki moj ugao gledanja otvori možda još neki način za iščitavanje te priče koje je napisala. Pa dobro, da biste mogli da ilustrujete, vi ste to već rekli, odnosno, neko ostane na vi kad sam već krenuo. Očigledno prirodniji. Tako je, postalo je već prirodno, ne mogu da ga se otarasim. Vi ste to već to spomenuli da jedan ilustrator mora da bude dobar čitalac, odnosno da on mora da taj sadržaj pročita, razume da bi mogao to da nacrta. Koliko je teško za decu raditi iz perspektive odraslog čoveka? Šta ga znam? Verovatno, posle izvesnog vremena, mislim, kako da kažem, imaš nekakve okvire koji su zadati i u okviru čega treba da pronađeš najbolji način da odgovoriš na temu. Pritom, tu ulogu igra i tehnika koju ćeš izabrati za određen crtež, jer ja, na primer, nisam od onih ilustratora ili umetnika uopšte koji imaju jednu tehniku kojom se služe, a mislim, tu možemo tražiti paralele i u drugim umetnostima, i u glumi, ili, znaš, imaš glumce koji kao uvek igraju jednu ulogu. Tako. Ako imaš slikare koji naprave neki koncept na početku ili bilo koje vizualne umetnike i onda to
muzu neograničeno dugo. A zapravo, mislim, meni je to malo dosadno sad kao da ceo život, 20 godina, ono kao zapravo... Budete bend koji svira istu pesmu. Tako je, znači, voziš jednu istu muziku, ono, ceo život. Zapravo, umetnost bi trebala da bude ono, zanat koji te i puni i prazni istovremeno, ako stalno radiš. Ja se, mislim, divim ljudima koji to mogu da se usavrše i da melju, ono, godinama jedno te isto. To ima i svojih prednosti, nije nužno loše. Mislim, to je prosto pitanje odnosa prema poslu u bilo kojoj umetnosti. Ali, eto, meni prija da malo šaram i onda, zavisno od teksta, od tona zapravo koji određena knjiga ima, biram neki stil kojim ću je ilustrovati, a doduše ima tu i tehničkih zahteva koje nekad moraš da ispuniš vezano za broj boja kojima se knjiga radi, vrstu papira na kojem se štampa, format, vrlo bitno, i tako dalje. Mislim, ima naravno i do afiniteta urednika ili autora sa kojim radiš, neko voli ono malo slobodniji crtež, neko voli ono crtež sa više detalja, tako da na kraju ono kao, odnosno ne na kraju, nego na početku usaglasimo stil, napravim neke probe i onda tako vozimo do kraja. A koliko ste vi ograničeni u tom radu? Koliko vi imate ograničenja u smislu, ovo izdavač hoće, ovo pisac, odnosno pesnik hoće, a koliko vam ljudi u suštini daju tu prostora za neku ličnu slobodu i iskazivanje nekog ličnog afiniteta prema tom tekstu? Imam tu različite primere, to zavisi i od štiva koje ilustruješ. Ako se rade udžbenici, recimo, to mora se uradi na jedan ozbiljniji način i, mislim, jel, namenjeno je radu u školi i tako dalje. Mislim, to sam davno naučio kad sam počeo da radim, recimo, za Zavod za udžbenike. Tamo je došla jedna mlada urednička ekipa koja je htjela da uposli i mlađi ilustratore koji bi, ja sam tad bio mlađi, to je 20 nešto godina, koji bi kao sad malo ušarenili te knjige, jer je odjednom se na tržištu pojavila gomila izdavača i Zavod je dobio konkurenciju, a što ranije nije imao. Tako da nije bilo ni nekog truda oko ulepšavanja udžbenika, jer kad imaš monopol i jedini si na tržištu, onda kako god da napraviš ti moraš... I moraš da ga prodaš. To je išlo bez problema, ali onda se početkom 2000-ih pojavio taj problem da sad kao šta ćemo, ako sad svi odu kod drugih izdavača, a Zavod je glomazna institucija i dan danas ima veliki broj zaposlenih, zgrade i tako dalje. I onda su rešili da taj problem reše tako što će uposliti neki broj mlađih kreativnih ilustratora, nekoga ko bi kao bio bliži onome što klinci vole i tako. I šta se dešava? Pošto sam ja tamo 90-ih, recimo, volao underground strip i tako malo jedan slobodan, otkačen crtež, pa i brutalan na momente i tako. Ja sam hteo da sad kao odemo korak dalje, pa da, sećam se, u pitanju je bio u engleski za peti razred, ilustrujem tako nekim slobodnim crtežom i da te junake dovedem u okviru teksta koji je dat u neke situacije koje bi bile tako na ivici prihvatljivo, po mom mišljenju. Da. Po mišljenju autora, koji je bio jedna siva eminencija, što kažu, od 70 i kusur godina za engleski jezik. Da pogodim, sad, je bilo apsolutno neprihvatljivo. On je čovjek gotovo dobio nervni slom kad je video te, a pritom samo, to je bilo nekoliko stotina ilustracija, i ja sam već uradio 2/3 kad je on došao u Zavod. Navodno je počeo da baca papire po redakciji i ljudi su zatvorili prozor da ne bi bilo većih problema. A vi tu niste bili prisutni? Nisam srećan, da, zato što je to... Zato što biste vi bili objekat tog besa, postavljam. Za mladog ilustratora to je tragedija, mislim, jer sam imao recimo problem kod te knjige, kod nekih drugih, gde kao izvesno treba se promeni određen broj ilustracije. Ja sam mislio da sam možda promašio profesiju koju sam izabrao, da to... I onda shvatiš vremenom da u stvari manje više u svakoj knjizi na kojoj radiš imaš određen procenat ilustracija koje treba popraviti, ponoviti, i onda to shvatiš kao deo posla. Naravno, sad to ono kao doživljavam
kao normalnu pojavu. Kao pojavu. Normalno, ali u početku, znaš, kad ti kažu, e, ovo sad kao, ovih pet ilustracija, to ne može, to ne valje, promašio si. A kao, vrlo si se ozbiljno time bavio, tako, tako da, mislim... Pa to u suštini taj samo segment ne treba shvatati lično, koliko god... A ne treba, naravno, mislim, znaš... Jer to onda zavisi od tuđih afiniteta. Ako dođu i kažu, e, ovo leti... Ne znam koliko da si dobar, iskusan, prosto postoje neki, ne samo u ilustratorskom poslu, nego, znaš, kao... Svaki ti kreativ. Ti si se bavio poslu. Glumom, pa onda tako. Kao koliko dublova treba napraviti da bi nešto... Koliko možeš sebi da dozvoliš u okviru rediteljske indikacije da uradiš bilo šta. Tako je, na primjer. Odnosno improvizuješ. To je paralela neka. Tako je. U svakoj umetnosti u stvari imaš to. Pogotovo, recimo, ako uzmemo... pisanje kao posao gde si baš prvi jedini autor tako. I onda imaš urednika koji krene da te krati. To je danas isto postalo ono kao potpuno normalno da tako u ostalom urednici služe. Tako je. Ne da te mrze, nego da te iščiste. Da ti pomogu. Tako, tako je. Ali dobro, sad zavisi od odnosa sujete i iskustva. Tako je, ali to je ono, lako ja sam prihvatiti. Sad imao skorašnji susret sa urednikom, odnosno sa izdavačkom kućom koja treba da izda moju zbirku poezije i dolazi ta situacija da ja dobijam lekturisanu verziju sopstvene zbirke, gde ono, ja, sve pesme koje mi nisu imale znakove interpunkcije, odjednom su podobijale silne neke zareze i silne neke tačke. I ja dolazim u situaciju da ovo već više nije moja pesma i ja pričam sa njima, on kaže meni, ali tebi se to ne uklapa u koncept. Ti, ako ideš ovako, stilski je ovako mnogo bolje. I moje je bilo da dođem, ja kažem, u redu i da to prihvatim. Jer sad svađati se oko toga i raspravljati se, a šta ako je čovek u pravu? To je vrlo diskutabilno, znaš. To s tačkama i zarezima... Pogotovo u poeziji. Tako je. Zato što, mislim, to nisam izmislio ja, nego sam... Neki pametniji. Iskusnije ljude. Tako je. Kažu ono, kao, ako ti stih vozi na određen... način i ako ga ono čuješ tako kako si ga napisao, a da mu tačka i zarez zapravo promene ritam, zaustave ti dah, onda je pitanje da li je to neophodno. Što ti kažeš, poezija bi trebala da bude totalno ono slobodan format, rasterećena da. Svih znakova, ako to ima smisla. Da. E sad, da li je to imalo smisla u mom slučaju ili nije, ko će ga znati. Mislim, to čak važi i za prozu, čini mi se. Tako je, ima i proza ako imaš celokupnu misao, odnosno celinu. Misalnu celinu nema potrebe za stavljanjem nikakvog zareza i nikakvih tačaka. Ima gde mora, ima gde mora. Ima gde mora, gramatički. Mislim, svi, u prozi, proza je nekako podložnija gramatičkom tom prepravljanju, dok poezija, imamo jedno mišljenje da poezija ne mora da ima nikakav znak interpunkcije, da može samo da nabacaš reči i tako da ostane. Ali vi ste se borili sa tim, mislim, pokušali da se borite sa tim i niste imali mnogo indikacija što se tiče. Kako se borite sa indikacijama u suštini, sa poručbinama koje dođu namenski, hoću takav i takav crtež, to i to da mi nacrtaš. To može da bude i srećna okolnost, zato što ima ljudi koji zapravo u startu ne znaju šta hoće, pa onda ti kao kreneš, pa može i ne mora, onda se taj stil razvija kroz različite ilustracije i onda na pola shvatimo da to baš i nije to. Tako da je, nije loše kada imaš input konkretan na početku i otprilike možeš da se uskladiš sa željama. Obično iskusni urednici, ako radiš za veće izdavače, oni tačno znaju otprilike šta im treba i tu, ako si već sarađivao s njima, u dve reči se, mislim, dogovorimo šta i kako i zapravo nema mnogo problema i prepravki na kraju. To je znači neki nivo saradnje koji funkcioniše već dugo, gde se vi međusobno jako dobro poznajete. Tako je, zato što oni zapravo prema stilu i mogućnostima ilustratora i biraju tog ilustratora. Oni poznaju gomilu ljudi koji su tu na sceni i onda biraju zapravo prema ono knjizi koja treba da se radi i čoveka koji možda izgura stil koji će podržati tu knjigu najbolje. Tako je. Ali koliko ilustracija
može da prodaje u suštini knjigu sama po sebi, pogotovo kada su dečije knjige u pitanju. Kada su knjige za odrasle, tu korice određuju u suštini najviše, koliko god to suludo zvučalo, taj vizuelni moment da li se nama dopada korica ili se ne dopada, to u velikom broju slučaja odlučuje da li će knjiga biti kupljena ili neće. Ako pričamo o nekim nepoznatim knjigama, o nekim savremenijim, gde ti ideš namenski da kupiš knjigu neku. Znači, ne pričam o tome i ne kupim sad, ne znam, Tolstoja, pa ću da tražim Tolstoja, pa kako god on izgleda, ja ću kupiti Tolstoja. Ali ako ideš da kupiš knjigu, korica. Da li to tako isto i u dečijoj književnosti, vi morate da otvorite tu knjigu ili da vidite po korici, koliko se po tome određuje? Pa mislim, što se tiče ilustracije, prvo, umetnost grafičkog dizajna zapravo je ozbiljna priča, ako govorimo čak i o koricama knjiga za odrasle, jer ti sad imaš zapravo vrlo limitiran prostor u kojem treba da napraviš ono malo umetničko delo ako si sposoban, a ako nisi da bar ne zabrljaš da se ono osloniš na neke, mislim to je još neki antički princip, oni su recimo u antičkoj Grčkoj imali kanone, ja to stalno ponavljam, da zapravo skup pravila u određenim umetnostima nisu nužno loši, naprotiv, pomažu umetniku da ne zabrlja. Tako je. Recimo, kad je pravljen grčki hram, postale su tačno određena pravila odnosa visine, širine, broja stubova i tako dalje, pa arhitekta koji nije preterano talentovan je mogao da pogreši. A onaj ko je bio talentovan mogao je da napravi Partenon ili neko remek delo arhitekture koje je preživelo ili nije. U ikonopisanju takođe imaš kanone, dakle skup striktnih pravila kako se određeni svetac i tako dalje slikaju. Recimo, postoje, uvek se portreti rade na sličan način. Tako da onaj ko je naučio zanat kao zanat, neće moći da pogreši, a onaj ko je talentovan zapravo će moći da napravi mnogo svetu trojicu rubljova. Tako je. Pa to je taj celokupan... Da, samo da se vratimo na pitanje, u stvari ovo je bila digresija. Digresija, tako je. Kad je reč o tome, naravno da ako pogledate sad dečije knjige, zapravo je toliko podignut kvalitet ilustracije u zadnjih 20-30 godina da nije da nije bilo i ranije majstora, ali sad je nekako postao imperativ da zapravo dečija knjiga bude bogato ilustrovana. Tehnologija štampe je napredovala, rekao bih da je i pojeftinila proizvodnja knjiga, zapravo se štampa više nego ikada. I definitivno ne možete da prodate knjigu dečiju bez ilustracije. Postojali su neki veliki pisci koji su pisali za decu i koji su smatrali da njihove knjige ne treba da budu ilustrovane, da bi deca domaštala u stvari ono što su oni napisali, jer ako mu ponudiš gotove ilustracije, on će to odmah vizualizovati na upravo taj način i nikako drugačije. Istina je da mi neke junake prema ilustracijama ceo život vidimo tako Malog princa, znamo kako izgleda Mali princ. Tako je, na osnovu ilustracije. Egziperi sam ilustrao Malog princa, on je nevešta, ali je onako, on to radio srcem i zapravo su to čedni crteži, onako zanimljivi i lepi, i mi takvog Malog princa uglavnom znamo. Ali generalno tržište kaže da knjiga bez ilustracija za decu, ako je reč o knjigama za decu, ne može da se proda danas više, i to je postalo ono obavezujuće. To ide dotle da su mi pojedini autori, i to ne jedan do sad, rekli, čuj, ja ovo pravim i to bi trebalo da se svidi deci. A ti znaš da je u knjizi za decu važnija ilustracija nego ovo što sam ja napisao. I ja sad ako malo budem zatečen stavom autora. Tako, ja kad se setim sebe, ja kad sam imao 5-6 godina i ti u tim godinama ne znaš da čitaš, dobiješ neku dečiju knjigu, ja sedim i gledam slike. Nemam šta da radim, meni otac čita, ja sedim i gledam slike. Tako da verujem u to da je to mnogo važnije u nekom trenutku nego sam tekst. A da. Sad, ja sam, na primer,
da se nadovežem na ono što ste rekli, koliko je sve to promenjeno, ja sam od skoro upoznao mog omiljenog dečijeg pisca. To je Gradimir Stojković, on je pisao Hajduka u Beogradu. Mm-hmm. I sad ja sam, na primjer, naleteo na tu knjigu u nekoj knjižari njegovoj, gde je sad Laguna postao njegov izdavač, gde je totalno promenjena korica u odnosu na ono što sam ja, gde korica nije bila uopšte važna. Da. A sada je totalno drugačija. On je, na primjer, osoba koja nema ilustracije u svojim knjigama. Ali je tekst, nije za sasvim malu decu. Da, on je za već određeno... Za mlade, onda to može. Ali za sasvim malu decu je totalno, besmisleno štampati bez bilo koje slike. Da bi oni imali na šta da se ukače. Da. Dobro, kad kažem to da su mi pojedini rekli da su važnije ilustracije, ja se ograđujem, ja ne mislim da su važnije ilustracije, tim pre što sam imao zadovoljstvo da radim sa najvećim našim pisima i pesnicima za decu, i gde sam uživao, u stvari, zaista ti je zanimljivo da se poigravaš sa plodom nečije mašte, kad vidiš da je taj bio potpuno kreativan, da je imao neke lucida intervale u određenim trenucima na način na koji to niko ne može da očekuje. Tako da, sad, da ne nabrajam sve pesnike, možda ćemo u toku razgovora ih i pominjati sa kojima sam radio, i zapravo možda najviše od svega volim da radim poeziju za decu, koju mislim, oni koji kupuju knjige za decu trebali više da kupuju. Da. Jer zapravo je proza prevagla, ne znam iz kog razloga, valjda kao malo zgodnije za čitanje, pa ne znam, duže traje to kao, pa da što duže trošimo knjigu. Ima neku narativnu celinu koja... Da, pa mislim, da, poezija je kao poezija uvek kompresija neke pameti i emocija. A to važi i za decu, mislim, tako da, tako je. Mislim da ima tu primjera... Zašto sa prozom sputavati njihovu maštu kad možemo s poezijom totalno da je otvorimo? Pa da, mislim, poezija može da bude takva igračka da proza teško može da je prati, jel? Tako je, da, slažem se sa tim. Kad već spominjete da ste radili sa dosta tih autora koji su pisali te priče i pesme za decu, pa i vi ste u jednom trenutku postali deo od njih. A da, to je bilo pre 4-5 godina već, ja mislim, kad me Pčelica angažovala da napišem knjigu o malom slikaru, odnosno potencijalnom budućem slikaru, klincu koji je talentovan i koji sad traži sebe kroz neke situacije u kojima uči o slikarstvu, tehnikama i tako. I onda sam pokušao napravim tako jedan roman koji će na jedan pitak način objasniti različite slikarske tehnike, razlučiti tim mladim čitaocima dileme koje ih muče u tom uzrastu, da li oni mogu da budu umetnici, odnosu roditelja prema nekom talentovanom detetu koje imaju, jer kao i roditelji gledaju od čega će to dete sutra da živi, a kad se bavimo umetnošću uvek postoji ta dilema, hoće imati leba da jede ili neće. Egzistencijalna borba večita. Tako da sam pokušao u toj knjizi da sažmem sva ta pitanja i da tako, na neki duhovit način, bar se nadam, ponudim neke odgovore onima koji se nalaze u toj situaciji u kojoj sam se i ja nalazio kad sam bio klinac, recimo, kao 10-12 godina, pa. A da li je teško u određenim godinama setiti se kako je biti dete? Odnosno, ja kao dete, kakav sam ja bio kao dete? Pa mi imamo uvek neke projekcije na to svoje detinjstvo. Odnosno, mi živimo u dobroj meri neko izmaštano, ja mislim, izmaštanu prošlost. Mi je uvek navijamo tako da nam postane podnošljivo. Tako je. I onda, zapravo, ako malo razmislimo, onda ćemo shvatiti, da, na primjer, ako su nam roditelji za neki događaj kojeg se mi realno ne sećamo, ali su nam 10 puta ponovili, pa tu si pao, ti počneš da se sećaš da si tu pao, iako realno ne možeš da se setiš te slike, ali kao tu sam pao.
Pa to je ono 100 puta izgovorena laž postaje istina. A, na primjer, da. Mislim, prosto ljudi imaju takav mehanizam da te neke stvari mogu da, da predoče, iako... Pa eto, u tom smislu i neke konfliktne situacije možda tokom života rešavamo tako što ono, prežvakavamo ih u glavi i pokušavamo da ispadnemo pobednici na kraju, makar i nismo bili. Tako je, makar u svojoj glavi. Pa to. Da. E onda zapravo šta ti je prošlost nego skup tih nekih polu događaja, polu onoga što si ti sebi izmaštao. Ja sam imao tu situaciju da sedim sa drugom, evo, mislim kad smo već kod digresija jedna mala, i sad nas dvojica se prisjećamo jednog određenog događaja na kom smo obojica bili, gde se obojica totalno različito sećamo tog događaja, gde na različite načine pričamo o tom događaju, gde se ispostavljamo na kraju da ne znamo ko u toj priči laže. A u suštini ne laže niko, samo obojica imamo različitu perspektivu tog događaja. A imaš različitu percepciju, ljudi vide jedan isti događaj bukvalno na različite načine. Mislim, rađeni su eksperimenti ono kad su ispitivali mogućnost, ono, sposobnost ljudi da svedoče recimo na sudu i ono kad recimo vide određenu situaciju i onda su poređali, ne znam, 5-6 ispitanika, videli su jednu istu situaciju, a onda su je prepričali na pet gotovo različitih načina. Od toga koje boje majica na onome koga su videli do toga da li je i tako dalje. Dakle, mislim, mi dosta različito opažamo svet oko nas. Malo je ljudi koji imaju apsolutnu mogućnost percipiranja realnog sveta i onda treba da se zapitamo šta jeste, a šta nije. Tako je. I onda dolazimo u to da li subjektivno kao, da li objektivno kao tako uopšte i postoji. Pa da. I sad, kako ste uspeli to da primenite na pisanje dečijim jezikom? Jer totalno je drugačije pristupati tome. Ja ne znam da li bi imao hrabrosti da se uhvatim u koštac sa pisanjem dečije poezije. Pa, mislim, ne mogu kažem dečijim jezikom, zato što se pisci za decu ne služe, najčešće se ne služe dečijim jezikom. Tako je, nije to... Oni samo pišu tako da to bude shvatljivo deci. Tako je. A zapravo da stilski ipak ima određeni nivo i da može da ono opravda na svaki način ideju koju nosi. Tako da, ne znam sad kako da kažem, dolazim u situaciju da treba da se kudim ili hvalim, ne znam što je da izbegnem više od ta dva. Pa, možete slobodno da se hvalite. Neka, dobro. Pa ne, Luka Mali, slikar, ko hoće da pročita knjižicu, tako. Slobodno obratite se Pčelici, ima je po knjižarama, tako da na netu sigurno može se nađe. Nadam se da nije rasprodata još uvek, a uvek ćemo praviti drugo izdanje ako bude trebalo. Ako bude bilo potrebno, najmanje naručiti još jedan tiraž. Pa, na primjer, da. E. A odakle vi u celokupnom tom svetu slikarstva, crtanja, kako ste vi kao dete počeli time da se bavite? Znaš kako, ja sam, od kad znam za sebe, zapravo crtanje mi je bilo ono prirodno okruženje. Ja sam sebe, od uvek sebe pamtim s nekim bojicama ili nečim što se manuelno pravi, radi. S tim što, kad sam bio ono baš malo dete, onda sam sve crtao na opačke. Sve su glave bile dole, a noge gore. I pritom sam ja to video, ja sam mislio da je to normalno. Kad okreneš crtež, to je kao bio dosta dobar crtež malog deteta, ono kao od 4-5 godina, već od 6. kad sam krenuo učinjati da pišem, to mi se ispravilo. Ali dotle sam, imao sam gomile kauboja koji su imali noge gore, a glave dole. A kad se okrene, to je pravilno. Kad se okrene, to je normalno, ali koliko se sećam, meni se činilo da zapravo to, kako crtam, da to tako i treba, da to nije ništa neprirodno. I sreća da me roditelji nisu isputavali u tome, jer moguće je da bi me ono kao frustrirali na neki način, su me terali da se opametim, ispravim i tako dalje, nego mislim da se igram na taj način, pa je to bilo okej. I prirodno mi se ta ono kao rakurs ispravio, to nije ne rakurs, nego samo krenuo perspektiva. Na 180 stepeni crteže i krenulo je na normalno. Ali sećam se, mislim, to imam i dalje sačuvane neke crteže u nekim enciklopedijama za decu, pošto sam sve margine i Dostojevskog sam ilustrovao i sve što mi je padalo pod ruku
od knjiga, sve što ima belinu, okolo sam docrtavao nekim flomasterima. To je zanimljivo, da. Tako. Neko bi vas sad ozbiljno iskritikovao zbog toga kako knjigu možete, tako da... A u suštini knjiga je papir kao i svaki drugi, a papir trpi sve. Pa jest, tako je, da. Tako da, i vi ste onda u suštini krenuli u školu i jeste tu i dalje iskazivali te određene afinitete ka crtanju, ili je to bilo donekle malo skrajnuto? Ne, škako, pošto nisam išao u obdanište. Tad, kad sam krenuo u školu, ova predškolska nastava čak nije bila obavezna i mene su pokušali roditelji da upišu u obdanište kad sam imao nešto 3-4 godine da se kao socijalizujem i međutim, meni je tamo bilo užasno. Ja sam urlao, ne znam koliko god je trebalo i koliko god sam mogao. Samo da vas klone. Dok su, nisu odlučili da mi spasu život, sticajem okolnosti moja baba je bila domaćica, nije bila zaposlena i mogla je da me čuva. I onda su me odveli kući, imao sam par drugova u kraju tu s kojima sam se družio i to je bilo to. Tako da ja zapravo do škole nisam ni znao da li ja crtam bolje od druge dece ili ne crtam, malo su me tu hvalili kao sad ovaj lepo nacrtao kauboja ili partizana, šta je već bilo aktualno u tom trenutku. I onda dolazim u školu i vidim da da je učiteljica, imali smo dva panoa u odeljenju, učiteljica je rekla, evo, ovo će da bude kostim pano, a vi ostali ćete ovde da kačite crteže. Ja sam imao svoj pano u odeljenju i znaš, to ti odmah krene da ti određuje identitet, otprilike kad kao si u nečemu znatno bolji od druge dece, pa kao eto, to je to, mislim. Da. Tako da se ta priča o izboru mog posla u životu nekako u startu prirodno razvijala. Obožavao sam stripove. Da. Od uvek, za mene je praznik bio kad izlaze Asterix ili Talični tom. Mislim da su dvonedeljno izlazili, Forum Novi Sad je to objavljivao i kad dođe taj dan da kao treba da izađe, meni je to važnije nego rođendan otprilike bilo. Pa ste čitali samo Asterix i Obelix i Taličnog toma ili ste se hvatali ovih drugih stripova kao što su Black Stena, ne znam, istarno? Ne, mislim, Zlatna serija, Luno Magnum strip su bili popularni ono kad sam bio klinac i zapravo Taličnog toma i Asterixa niko nije čitao osim mene, tad u tom petom, šestom razredu, recimo, osnovne škole, nego su svi čitali Zagorje, kao i danas, ono nacionalni heroj, otprilike. Tako je. I znam samo da sam, pročitao sam možda jednog Zagora i to mi je bilo onako malo dosadno i crtež me nije inspirisao previše. Ali kako je bilo važno da zna, kao ako si pročitao gomilu stripova, tebi ono numera u društvu raste, a ja sam hteo sad da budem tu glavni i onda sam počeo da izmišljam scenarije za Zagorove stripove koje sam navodno pročitao. Ja sam tako jedno, ne znam, ja mesec dana, svaki dan na odmoru, prepričavao novu epizodu Zagora, koju uopšte nisam pročitao, nego sam improvizovao na licu mesta. I to je trajalo dok me neko nije provalio, pošto je svaka, nisam mogao da se setim svaki put drugog početka, nego Čiko i Zagor idu kroz šumu. I onda je neko posle 20 epizode rekao, čekaj bre, ne mogu svaki put da idu kroz šumu, ovo je laže. I onda sam morao da priznam da nisam baš sve to pročitao, nego... Malo ali, dobro, to je bila dobra vežba za pisanje scenarija. Tako je, tako je. Možeš ono, u real time-u da... Nisam lago, samo sam vežbao. Pa, na primjer. A zapravo, stripovi koje sam ja voleo su ti bili, i dan danas u stvari, mislim da su to ono vredni stripovi, Asterix i Talični tom, ali sam... Sa 9 godina sećam se otkrio o Corto Maltese koji izlazi u nastavcima u Zabavniku i iako je to bio onako ozbiljan strip i nisam mogao da shvatim u suštini čitav tok smisao stripa jer je prat pisao za odrasle u suštini, jako mi se dopadao taj grafizam, atmosfera stripa, iako posle, mislim, prata ne smatram vrhunskim crtačem, mada on, to je interesantno, on je uspeo da izgradi recimo svoj stil od nekih prvih crteža za, kako se zvala, da li Crna senka ili tako, neki prvi njegov strip koji je radio još pre Drugog svetskog rata, koji je dosta naivan u stvari.
on je, iščitavajući očigledno neke američke sindikalne crtače Miltona Kanifa i neke druge, uspeo da taj grafizam zapravo razradi u meri da je postao respektabilan i kao crtač. I postao je, da ne kažem, idol mnogim budućim crtačima, razno smo krali od njega, na primjer. Mada ima ljudi koji su ga i u to vreme jako cenili. Postoje neke anegdote, na primjer, kad, ne znam, on kao, svidi mu se neka devojka koja ulazi na likovnu akademiju, ne znam u kom gradu, u Italiji, u kojem je živeo u tom trenutku, i on uđe za njom i zbog nje kao polaže prijemni, položi, a onda profesor, pošto je već bio malo u nekim godinama kao profesor, mu kažu, dobro, sve je to super, nego šta će tebi ovo, kao ti već super radiš, bolji si od nas. Kao. Tako da postoje te priče da je on kao bio vrhunski crtač, ali generalno on je, ono, recimo, proširio granice medija stripa uopšte, što mi je interesantno, jer je i donekle mi je žao, u stvari, u kojoj meri je strip kao mediji donekle neistražen i neiskorišćen. Posle milion različitih izdanja u Francuskoj se, sad kažem u grubo, objavio recimo 10.000 albuma godišnje. Nekad je bilo više, sad je možda i manje. Ali zapravo, a možda kao i svakoj umetnosti, ono, 90% toga ti je neka konfekcija i neki mainstream koji se, ono, filuje za tržište, a zapravo jedan mali broj uspeva da, ono, dosegne neke ozbiljne autorske domete i prati jedan od tih koji verovatno nije pravio kompromis sa, ono, svojim talentom, željama i željom da ispriča svoju priču i zapravo iz tog razloga postao jedan od najvažnijih autora stripa do danas. Da. Pa vi se i dan danas bavite stripom, to nije samo moment da ja kao dete crtam svoj strip, nego to je već sad postala celoživotna obsesija. Pa bavio sam se stripom i to je interesantno. Bavio sam se i autorskim stripom, a bavio sam se i novinskim stripom. Recimo, za Politiku sam uradio oko 120 kajš stripova sa temom psi. Zapravo sam imao otvoreno polje da u nekom trenutku sam dobio ponudu da radim kaj strip, to je bilo pre nešto 15 godina recimo, i onda je kao, eto, ajde kreiraj neke svoje junake, i onda sam se setio da bi psi možda bili mogli da budu univerzalna tema, da svaki kajš bude kratka basna, vic na temu interakcije između pasa, naravno različite rase, ono, treba da personifikuju različite karaktere ljudi, i eto, kao, napravio sam tih 120 kajševa. Kajš strip je zapravo vrlo teška forma, zato što u dve, tri, četiri slike mora da ti stane sve. Treba da ti stane, ono, razrada, uvod razrada i zaključak. Znaš, i da bude smešno, i da bude lepo, i da kao ima smisla. Jeste se vi bavili tekstom ili samo... Jeste, ja sam pisao i tekst, i uglavnom sam uvek pisao tekst, i scenarije sam pisao svoje stripove, i sad, evo, u zadnjih, pa nekoliko godina, malo po malo, već me, ono, sramota koliko sam otegao s tim projektom, a praktično je tu gotov. Ima jedan strip album koji je u formi omnibusa iscrtan. To su priče o nekom, recimo, slikaru iz predgrađa koji dobija interesantne narudžbine od različitih ljudi, i u toku dešavanja sad, zapravo kroz tu priču, dolazi do neke, kako da kažem, različitih situacija u koje slikar upada, manji i veći problemi, ljubavi i tako dalje. Priča se širi dok ne dođe do finala. Priče su različitih dužina, i dve su dobile nagrade, pošto sam ih slao na neke konkurse, tako da, eto, kao, izgleda da se nekima i dopadaju. Da,
Tako da zapravo najviše volim da crtam po svojim pričama, pošto kao uživam i da pišem u slobodno vreme ili kad me tako stigne snaga, što bi se reklo, tog tipa. Ali interesantno je recimo da ta knjiga koju sam napisao, ja je nisam ilustrovao, to za pčelicu, taj Luka Mali slikar, to je ilustrovao Tihomir Čalanović, moj kolega, zato što je zapravo ilustrovao čitavu tu ediciju pčelicinu, to kao kad porastem biću, pa biću fudbaler, biću balerina i tako, i onda je Tihomir uradio celu seriju knjižica, pa nije bio reda pa tu nešto... Pa ni vaša nije bilo izuzetak. Pa da, naravno, mislim, Tihomir je sjajan ilustrator, tako da nema greške. Tako je. On crta, to je super. I vi ste posle toga nastavili tu, vratit ćemo se mi kasnije na stripove, ima tu još dosta toga se kaže, ali vi ste posle toga upisali srednju koju školu? E, upisao, kad sam završavao osnovnu školu, bio sam u dilemi da li da idem, pokušam dizajnersku i tako dalje, ali kako sam čuo da postoji mogućnost da se akademije upišu sa bilo kojom srednjom školom, onako, iz čisto oportunističkih razloga sam rešio, pošto sam u Obrenovcu, pa kao da ne putujem sad u dizajnersku i nazad svaki dan, što moja ćerka nije izbegla, ona je, njoj to nije bilo teško, tako da je, recimo, završila i dizajnersku pre akademije, ali ja sam završio srednju ekonomsku školu u Obrenovcu. Tako, ne smatram to izgubljenim vremenom, tako naučio sam ponešto o ekonomiji, a zapravo moguće je da sam crtao više nego što bih crtao u dizajnerskoj, jer mi je bilo dosadno na časovima i onda sam zapravo sve sveske išarao crtežima. U dizajnerskoj se mnogima ono dosadi zapravo i izgube tu iluziju o umetnosti kao nečemu zanimljivom, jer klinci tamo shvate da tu zapravo postoje neke tehničke stvari koje moraš da ispuniš, naučiš i ispoštuješ da bi mogao da guraš kroz određeni zanat kojim se posvetiš. A kad si u ekonomskoj školi, tebi je ono kao svet crtanja i umetnosti i dalje super šaren i zanimljiv i to je neka ona budućnost lepa i svetla i zapravo veruješ do kraja, ono, kao do četvrte godine. Do momenta dok ne odete na akademiju. Pa dobro, da, ali onda već odlaziš sa nekih 18-19 godina, a ja sam zapravo akademiju upisao čak sa 23 godine. Jer sam, tad je bila obavezna vojska, ono, posle srednje škole. I sad ja završam srednju školu, konkurišem na akademiji i padam. Na likovnoj akademiji. I meni se srušio svet, ono, u tom trenutku sam mislio da je to, ono, kao sad, život više nema smisla, jer kako sad to da, ja koji sam uvek bio najbolji i, ono, kao, odjednom sad padam, a padam zato što je to još uvek, ono, predzadnja godina SFRJ i na Akademiju u Beogradu dolazi na tih 33-34 mesta 700 ljudi iz cele Jugoslavije. Neki konkurišu šesti put, mislim, u tom trenutku i, mislim, teško je zaočekivati da ti koji si išao malo na pripreme neki i tako stekao, pošto akademijama se traži za prijemni taj akademski, takozvani studijski crtež, koji ima svoje neka pravila, moraš da, mislim, ja konkretno sad tu i tamo ispremam neko ko želi da upiše te visoke škole, jer postoji skup pravila, to kao kanon što smo pričali, koja treba ispoštuješ da bi se videlo da si ti ukapirao arhitekturu crteža i da kroz to pokažeš i talenat, naravno, ali se podrazumeva da se određen tip crteža nauči za prijem. To je dokaz tvoje ozbiljnosti, ne možeš da šaraš cvetiće i šta ti padne na pamet. I tako ja padnem, odlazim u vojsku, sticam okolnosti, zarati se dok sam bio u vojsci, a otišao sam u Pulu, u Mornaricu. I kako je krenulo, ja sam mislio da ću se možda aktivirati u toj Mornarici, jer mi se jako dopalo da u jednom gradu kakav je Pula budem mornar i ostao sam tu u stvari do kraja. Čak i kad sam otišao u prekomandu, bio sam na jednom ostrvu u Pulskom zalivu i to prvo na desantnom čamcu, što mi je bilo kao fora, kao sad mi tu nešto jurcamo tim gliserima po
moru, idemo na vežbe. A onda sam zapravo vojni rok, kad se već zaratilo, završio na jahti admirala, kojeg nismo ni videli, bili smo samo jedan mornar i ja, imali smo jednog vodnika i naš posao je bio da isplovimo na vežbe, a u stvari odemo na Brione ili Vangu, te se kupamo, ronimo i uživamo na onim mestima koja je Tito obožavao i gde je dovodio društvo, mislim, Sofiju Loren i ostalu ekipu. Tako da, ja mislim da dan danas, recimo, Vanga nije otvorena za javnost, ovamo Brioni su dostupni, vidimo, turisti odlaze tamo, ali ona Titova rezidencija je, pošto je to jedno malo ostrvo, napravljeno baš lično za njegovu uživanciju, verovatno nije zgodno da puštaju sad gomilu ljudi tamo i dalje je to zatvoreno, pa sam imao ekskluzivnu mogućnost da se brčkam na Titove da plaži privatno. Da, da. I vi završavate vojsku, iz kog puta upisujete? Jeste, završavam vojsku i kad sam došao iz vojske, da je vojska trajala godinu dana. Trajala je godinu dana. Ja sam hteo da konkurišem iz vojske na likovnu akademiju i čak se dogovarao sa komandantom moje čete, koji je bio jedan, izgledao je kao pravi morski vuk. Ono, skroz je bio najbolji drug Mate Parlova, za one koji pamte tog boksera i tako. Ali pritom je bio čovjek koji, osim što se dobro tukao, imao, znao i na hiljade stihova na pamet. Volao je umetnost i tako. I u nekom trenutku ja njega pitam, dobro, jel mogu ja da, on je već bio pred penzijom, da konkurišem, kako da ne, kao. Međutim, bio je pripit u tom trenutku, kad sam ga sutradan i narednih dana, onako na tom kasarskom krugu, nešto mu mahnem diskretno da me se seti, on kaže, šta hoćeš ti od mene? Kažem, pa treba da polažem prijemni, a već je u stvari krenulo to puškaranje, tako da on kaže, si lude da te pustim da pogineš sad, nema mrdanja, kao tu si sad, gde si, kako da odeš preko Hrvatske da bi polagao prijemni, znači ostaješ do daljnjeg, pa sad kao šta nam Bog da. Tako da sam ostao, zapravo nisam mogao da mrdnem do samog trenutka kad sam se skinuo i avionom preleteo do Beograda preko Prištine i Niša. Jer čak nisu već postojali ovi redovni civilni letovi, nego smo se vratili nekim vojnim transporterom koji je bio na nekoj misiji tu kao. I stižem u trenutku kada je prijemni već gotov na likovnoj i ostaje ono što mi je bio plan B inače u životu, da završim prava, kao vjerovatno većini. Kogod ne zna šta će ono da i upiše pravo. Da, i tako ja dam čak dve godine, mislim, napravim. Mislim, ja nisam očistio drugu godinu, ali nešto. A onda upišem slikarstvo na primenjenoj i pozdravim se s pravima i tako kreće kao ta priča sa akademijom. Jel? Vi ste u suštini upisali zidno slikarstvo. Pa zidno slikarstvo, s tim što je program u suštini dosta sličan. Kao i za svaki likovni smer. Kao i za slikarstvo na likovni. Mala je razlika, mislim, i ovi na likovni u suštini uče zidne tehnike. Dakle. U par predmeta se tu nešto razlikujemo. Recimo, mi nismo imali poetiku, pa smo išli na likovnu da slušamo Ljubu Gligorijevića, jednog profesora koji je predavao poetiku na jedan živ, dinamičan način, ono kao da otkrijemo šta je to suština nečije umetnosti, da nas upozna s nekim umetnicima za koje možda u tom trenutku nismo čuli i tako. On je pravio sjajne paralele između, recimo, džeza i fudbala. Tako, jedan od tih likova, jedan erudita koji je bio jako zanimljiv. Da. Ali hoću da kažem, mislim, zove se zidno slikarstvo zato što bi trebalo da bude akcenat stavljen na te neke zidne primenjene te slikarske tehnike, vitraž, mozaik, mural, ali se zapravo program uglavnom sveo na štafelano slikarstvo i na kraju smo diplomirali, ja sam recimo diplomirao na mozaiku, a posle sam magistrirao na muralu. Aha, da. Tako da, eto, mislim, upoznao sam sve te tehnike. Samo studiranje 90. godina je bilo, pa, u najmanju ruku problematično, mislim, od toga da, eto, ti ne pamtiš, recimo, vreme te hiperinflacije, gde su
ljudi za platu. Ja da nisam bio ni u planu. E, onda imaš sreće. O, gde su ljudi, ne znam, za platu mogli da kupe karton jaja ili nešto, 5 kila brašna, mislim, bukvalno je bilo besmišljen novac u tom trenutku, 93. četvrte. A kamo li bilo kakav pokušaj studiranja? A onda studiranje, s tim što istina je da smo još uvek po inerciji nasledili one socijalističke benefite besplatnih studija, studentskih menzi, besplatnog prevoza ili je bilo nešto simbolično kao da se da nešto, čisto da se učipiš i da dobiješ te neke žetone. Znači imali ste olakšanje što se prevoza tiče, još možete i da jedete tamo. Da, to je, mislim, kako tako, zahvaljujući tome je tehnički bilo moguće studirati o nekom sad onom uživanci u životu, to je, morali da preskočimo. A da je istovremeno i politička situacija bila katastrofalna zbog toga što su non stop bili neki protesti. Pa onda studentski protest. Pa kad si student, onda si u studentskom protestu. Po defaultu. Po defaultu. Pa onda još plus protestujemo zbog toga što imamo problem interni na akademiji, recimo, zato što ovi na likovnoj mogu da biraju profesore i da budu u nečijoj klasi prema senzibilitetu određenog profesora umetnika, jel? A mi smo upadali u klase onako kao kod razrednog starešine, otprilike, kod ti zapadne partije. Pa smo to hteli da promenimo kao da imamo mogućnost da biramo. Naravno, taj sistem je bilo teško promeniti, ali tu kao nešto smo bili u toj nekoj pat poziciji 6 meseci, recimo. Pa onda na kraju, da sve začini, stiže bombardovanje 99. Odlično. Kad mi završavamo. E, toga se sećam, imao sam 3 meseca. E, odlično, dobro pamćam. Da, da. Tako da je čitav taj proces bio, mislim, kao i zapravo pola fakulteta sam proveo u protestima. A drugu polovinu u podrumu. A mislim, duše profesori su nam govorili, kao, okej, protestujte, nije problem, ali kao, shvatite da ovo vreme koje ste kupili studiranjem će da prođe i da je vrlo važno da uz to što protestujete na ovaj ili onaj način, morate i da naučite zanat da iskoristite to vreme, da radite što više, pa smo, ne ja, ali bilo je onih koji su mislili da sad profesori štite neki rigidni sistem i tako dalje, a zapravo su to bili ljudi od zanata koji su, pa recimo, dobronamerno kapirali da će svaka tarapana da dođe i prođe, a da zapravo ti treba da tih 5 godina koje si kupio iskoristiš na najbolji mogući način. Jer ja sam umeđu vremenu shvatio da tih 5 godina studija u stvari donosi vreme, zapravo donosi mogućnost da ne radiš ništa drugo nego da radiš čemu si se posvetio. I da zapravo sam tog studija, studenti od kojih takođe učiš dosta, zapravo čine samo vreme odvojeno za učenje određenog zanata čini da negde ukapiraš zapravo neke procese, da raščistiš, da sazriš u ostalom kao umetnik. Pa, i vi, kako se zove, ste diplomirali na zidnom slikarstvu, ste radili nekad nešto vezano, neki mozaik možda posle studija? Mozaik nisam radio, ali sam murale radio, pošto me to i više interesovalo. Mozaik je suviše spora tehnika za treba mnogo živaca temperament. Za to. Ja volim nešto što može brzo da se... Ja sam radio jednom sam drugaricom, aha, Dunjom, jedan mozaik. To je stvarno prvo zanatski mnogo, fizički mnogo zahtevan, zahtevna tehnika. Druga stvar, ti moraš kamen koji je kocka sa makazama koji imaju određeni oblik da napraviš bilo koji oblik koji tebi treba u tom trenutku. Da, da. I to traje danima i danima i ti posle onda izlivanje i pranje i to ima kompletna procedura svega toga. To je pa tehnologija. Jako teška tehnika, zahtevna, što fizički, što strpljenjem. Zahteva mnogo strpljenja. Dobro, ali se isplati, to je kao jedina trajna likovna tehnika, jer iz starog veka ono što je od slikarstva preživelo, to je mozaik. Samo mozaik, da. Mislim, interesantno je da su, mi sad recimo doživljavamo grčke skulpture kao tako svedene, bele, mermerne skulpture. One su bile potpuno obojene. Da. Živim bojama, a
prosto samo vreme učinilo svoje. Da, boje, vreme je oljuštilo boju, je. Izbledelo je i sad zapravo mi uživamo u tome kako su Grci imali tako rafiniran osjećaj za formu, oblik i da se nisu bavili trivialnostima kao što je prolazna boja. Oni su u stvari farbali da budu šarene. Da. Ovo je samo tako. Pa to doduše važi i za recimo naše srednjevekovne crkve, manastire. Ovo, to mi je profesor Grada Petrović pričao kako je svojevremeno, ne znam, bio u kom manastiru sa nekim svojim kolegom, starijim i iskusnijim. I kao, kaže, vidi kako su oni umeli da odrede ton, kako je sve to u finim odnosima prokuvane boje, kako se to kaže. Da. A ovaj mu kaže, ma, to je sad posle 500 godina tako postalo kao... Još gde su bili Turci, gde je ovo, gde ono... A kaže, kad su ga naslikali, bilo je kup poslastičanici kod Pelivana. Na knezu bila poslastičanica, sva šarena iznutra i tako. Da. Pa to je ono što sam ja pričao sa drugom, koliko mi u stvari o istoriji ne znamo ništa, jer koliko je vreme od tih fizičkih dokaza uspelo da sačuva bilo šta. Pa da, to je sad vrlo diskutabilno, osim naše lične istorije o kojoj smo već pričali, kao kako mi prepravljamo sopstvenu tako je. Memoriju, kako koje vreme? Meri se tek menja shvatanje istorije, konkretnih događaja, koji jedan isti događaj u zavisnosti od toga ko ti je na vlasti, tako je. Ima različitu konotaciju, pogotovo, može da bude pozitivan i negativan. Tako je, pogotovo recimo Grčka koja je poznata i po svojim ratovima, koliko je samo tih umetničkih dela spaljeno, uništeno, koliko toga u suštini mi nismo uspeli ni da vidimo, ni da dođemo do toga. Mi u suštini ne znamo ništa šta se desilo u tom periodu. Ono što je ostalo, ostalo je samo ono što je preživelo neki rat ili nešto tako. Pa da, mislim, ono što je zgodno kod istorije, ako se već neko njome ozbiljnije bavi, da pokuša da uđe u pamet, a to je jako teško, zato što postoji splet okolnosti, ko zna kakvih, do toga da ti uđeš kako je razmišljao, ne znam, neki Spartanac. Nama je to potpuno, nama je teško da uđemo u cipele naših deda, pradeda. Teško mi je da uđemo u cipele za rođenog oca, kamoli nešto. Jer, mislim, uzmite u obzir da je recimo... početkom 20. veka većinski nepismeno naše stanovi. 20% pismenih ljudi imaš recimo 1920. godine. 80% Srba je nepismeno. I to tih 20% većina je u Beogradu. Pa da, po gradovima, to su trgovci, zanatlije. Nemaš tu sad, a misli koliko je bilo intelektualaca u tom periodu i šta je značilo završiti fakultet. Ili. Tako da, znaš, kad većina ljudi ne zna se potpiše. Mislim, interesantno, ja nisam nikakav autošovinista, ali u istom trenutku 80% Slovenaca je pismeno. Tako je. Oni su siromašniji od Srbije početkom 20. veka. Oni dolaze ovamo u pečalbu da služe, ali su pismeni. Posle 100 godina... Vidi se razlika. Tako je, to ono što su ljudi pričali o Sloveniji. Nije Slovenija ovakva kakva jeste, zato što su oni u zadnjih 20-30 godina uspeli ovako da se disciplinuju. Oni su to očigledno krenuli na neke duže staze. I da bi se dotle došlo, to treba kontinuirani rad koji dugo traje. Da. Da bi se osvestilo sve to. I šta ste vi radili? Gde ste radili sve murale? To sam radio, recimo, kad sam završavao fakultet u tom nekom periodu i posle toga, radio sam mural na robnoj kući koji je umeđu vremenu izbledeo, to mi je bio čak magistarski rad, ona sirena, evo, ako nas gledaju Obrenovčani, setiće se, na robnoj kući je nekoliko godina stajala sirena sa sirenčetom, jer kao to je bila neka ideja da svaki živi stvor ima pravo na potomstvo, pa onda kao uz tu menažeriju nekih vašarskih likova koje sam razvijao kroz štafelojno slikarstvo, onda sam ih sve tu poređao, ali na nesreću mural bio izložen sunčanoj strani, kiša, prašina i relativno je izbledeo, pritom moj izbor boja, zapravo su me obmanuli da kažem, da mi daju, da kupujem zapravo neke najkvalitetnije boje, a one to baš i nisu bile. Tako, ali onda kao vlasnik kafića koji je dole otvorio, umjesto da kao bilo bi prirodno
želi da to restaurira, renovira, ja bi mu rado pomogao, on je to prekrečio i stavio tendu preko toga i to murala više ne. Onda u tehničkoj školi ovde imam jedan mural, oba su 6x3 metra, ja mislim, negde oko 18 kvadrata imaju. I taj mural opstao, pošto je on unutra, u samom hodniku, istim bojama je rađeno, ali kako je u samoj zgradi, on je i dalje svež. Jedino čega sam se plašio je da će klinci, pošto je to u stvari u međuspratu nekom gde svakog dana prođe 1000 đaka gore-dole, da će svako od njih tu da svoj doprinos u nekom urezivanju maja plus paja i nešto, docrtavanju brkova, ali moram da pohvalim đake tehničke škole, ali generalno je to neka druga priča. I dan danas stoji onako kako sam ga naslikao i zapravo ga niko nije. A to je zapravo primetno i kad vidite na javnim površinama u gradu, ako je dobar mural, nećete videti nikad grafit na njemu, nikoga neće oštetiti. Prosto ljudi imaju, klinci, imaju respekt prema nečemu što ima neku priču i vrednost. Tako da, onda imam jedan mural u domu staraca, u domu starih, to je udruženje Klik za treće doba koje je vodila, ne znam da li još uvek aktivno, Mirala Inović profesorka, je angažovala i tu smo napravili na, mislim da je to toplana u dvorištu tamo doma starih. Tu su mi tehnički pomogli i zapravo i realizovali su po mojim nacrtima Goran i Jovan Rakić, talentovani tada studenti animacije na primenjenoj, tako da taj mural i dalje stoji. On je, čini mi se, i poplavu preživeo, to je bilo pred poplavu urađeno. I imao sam tu nekim kafićima, tako nekim javnim površinama, neke manje murale, nešto je od toga i porušeno, tako da zapravo imam svega par tih većih koji su opstali i nadam se da će još dugo i preživeti, opstati. Da. Pa dobro, ali kakav je osjećaj, koliko sam ja vas razumeo, vi ste pre se bavili i pre fakulteta uglavnom crtanjem, niste se toliko susretali sa štafelajnim slikarstvom, odnosno sa slikarstvom sa akrilom, uljanim bojama i ostalo. Da li... Dobro, da, radio sam temperama. Mislim, tempera, da se razumemo, ozbiljna tehnika, nije to, mislim, konkretno i dan danas se ikone rade jajčanom temperom i to je tehnika koja je vrlo trajna. Imate 1000 godina stare ikone koje očigledno opstaju. Dakle, temperom sam slikao, isprobavao to kao više pod uticajem nekih starih majstora, nešto kao, to nije loš način za učenje. Meni je u stvari to kopiranje generalno dobra priča o smislu umetnosti uopšte. Jer danas po nekim svetskim muzejima uvek ćete naći neke kopiste ili studente koji uče slikarstvo kopiranje. Gledaš kako je neki majstor radio i kada i sam pratiš taj postupak, učiš. Ali, ako utvrdimo da je gomila onih koji danas mogu verno da iskopiraju, to nisu makar kakve kopije, vi možete da vidite da recimo na prvi pogled i na drugi i treći pogled ne možete da napravite razliku između neke kopije i slike starog majstora. Dakle, postoji gomila ljudi koji umeju tehnički da slikaju kao Rafaelo. To nije nedostižno. Ali zašto je Rafaelo Rafaelo i zašto on stoji u muzeju, a ne svi ti koji su došli? Prvi se setio. Prvi se setio. O tome se radi. Upravo to. Dakle, onaj ko je ono kao bio prvi u nečemu i otvorio neku priču, stil, tehniku, šta god u tom vremenu bilo aktuelno, on je zapravo završio u muzeju, a svi oni koji umeju isto tako, ali dolaze kasnije, ima do duše, neki tvrde da treba imati i sreće u životu, to može se potkrepi recimo nekom pričom koja ne znam da li je istinita ili ne, ja čak sumnjam, ali priča je dobra, pa ću ispričati, za Direra i njegovog rođenog brata, koji je navodno bio talentovan kao i Direr.
Ali su roditelji bili siromašni i onda je jedan mogao da se školuje za slikara, a drugi je morao da ode u rudnik. To jest, ovaj što odlazi u rudnik treba zaradi pare da bi ovaj završio slikar. I da ovaj finansira ovog brata. I oni izvlače, ne znam, slamku, Direr, Albrecht, izvlači dužu i odlazi na školovanje i kaže, evo, brate, ja kad postanem majstor, ja tebe onda dovedem, crtam tamo i finansiram tvoje školovanje. I to Albrechtovo školovanje traje, koliko je trajalo, 3, 4, 5 godina da postane i on majstor. Onda se vraća, pošto tu nema ono kao kad odeš ti sad, ne znam koliko, od kuće, tamo si, gde si. Vraća se da pokupi svog brata, ali ga zatiče u rudniku sa potpuno upropašćenim rukama, koje više ne mogu da crtaju. Da. I kaže, to je bilo to, ja ovim rukama koje su potpuno zgrčene od rada, ne mogu više da pravim te fine linije i crteže. Ja u suštini pomalo sumnjam u istinitost te priče, zato što se ne crta prstima, nego se crta recimo ramenima, ako bih trebao da, jer u suštini taj, kako da kažem, pokret, da, ne dolazi iz te fine motorike prstiju, nego negde zapravo čitavim telom crtaš na neki način. Mislim, to jeste ono kao stvar vežbe da prst napravi taj pokret na kraju, ali generalno uvek možeš da se osloniš na taj neki osjećaj koji dolazi iz glave, u stvari. Tako je. Pa dobro, da, i posle toga, vi ste, ono što ste spomenuli, čega bi se ja takođe dotakao, jeste jesu ti likovi sa Vašara. Mislim, evo, taj Vašar će još malo da bude i aktuelan u ovom našem gradu. O, da, ja sam uvek voleo naraciju umetnosti i ono nešto da, jel, imamo konkretan tematski okvir u okviru kojeg možeš da se igraš. Pa je Vašar bio ono mesto velikog šarenila, interakcije ljudi. Volim grotesku generalno, to vozim i kroz strip i do neke ilustraciju i kroz to slikarstvo. Nekako su mi bliski i ti slikari koji su kroz istoriju imali takav odnos prema... Ja sam čak ljubitelj estetike ružnog. Dosta mi je bliska i ona. Pa dobro, donekle se, kad govorimo o groteski, tu i radi. Ovo je estetici ružnog. Da, mislim, ajde, ima, ali uvek je bilo slikar, u bilo kom periodu si mogao da nađeš to. Čak i Leonardo da Vinci ima gomilu nekih karikatura, nekih iskrivljenih likova. Da, nije to samo karakteristično, recimo, za ekspresionizam. Naravno, on je to doveo do krajnjih konsekvenci, tu grotesku, mislim, kao kritiku društva i tako dalje, ali... Goja, recimo, isto ima fantastične neke, iz one svoje druge faze, kad se povukao, kad je prestao da bude dvorski slikar. Da. Pa onda niz grafika, tauromahije i tako dalje. To je sve ono nabijeno tim nekim ludim crtežom. I vi ste tražili tu neku grotesku u tom Vašaru ili je to on samo dolazilo po sebi? Pa mislim, Vašar je očigledno, ono, meni lično i neprijatna atmosfera ako odem tamo, mislim, buka i tako dalje. To je, ali zapravo ta preteranost je ono što me interesovalo i zapravo kad to kao staviš u neki likovni okvir, onda je sve moguće tu kao. Tako. I kao sve okej. Okay. I žena, riba je moguća. Na slici i na Vašaru, i legendama Mornara, i u realnom životu je nema. Tako je. Znaš, zid smrti kao, pa ne znam, najdeblji čovek na svetu ili čovek od gume tamo pod šatorom, smešno ogledala, mislim, možeš to da kao sad voziš na bezbroj načina. Pa taj Vašar je jedino mesto gde možemo da vidimo ovako... Više ljudi koji su ispred šatora i gledaju polugolu pevačicu, nego ljudi koji sede u šatoru. Tako da, svakakvih tu bizarnih stvari može da se vidi. Od načina prodaje, načina konzumacije svega onoga što se tamo nudi, do onih jezivih, za mene barem, vožnji i onih, ne znam... Pa da, to je ono kao izmeštena socijalna situacija. Dakle, to, jel,
dogovoreno mesto susreta gde kao to nije ovaj nov izum, od uvek je bilo tih fešti, festivala, maškara, kako god to ovaj, nazvali, ali da, postoje neki period u svakoj zajednici gde ti sad moraš da otpustiš kao neki ventil nekoliko dana, se prave gluposti i onda ćemo pričati godinu dana narednih o tome do sledećeg datuma. I to je sad da. Ovaj, zanimljivo. I vi ste se fokusirali na to i napravili određenu količinu slika koju ste... Pa napravio, imam taj opus neki, ovaj, doduše sad sam zbog bavljenja ilustracijom i stripom to ipak ređe, uradim sad po neku sliku, tako kao, ovaj, da ne kažem par godišnje, tako da ne smatram sad da se bavim slikarstvom nešto u kontinuitetu, ali ovaj, dobro, mislim... maštam o tome da ću taj koncept razraditi na neki drugi način u buduće, pa eto, to je jedan od nekih ono projekata koji me interesuju. Bavite, I dalje. Znam da ste izlagali svoje fotografije, bavite se i fotografijom. Uvek sam nekako voleo dobru fotografiju, jer, mislim, pogotovo je danas fotografija, dobra fotografija postala čudo. Zato što je zapravo fotoaparat postao svima dostupan, jer svako u telefonu ima kameru. Tako je. Dovoljno dobro da napravi dobru fotografiju. Tako je. Ali i dalje zapravo imaš ono kao 1% ljudi koji umeju da naprave dobru fotografiju i 99% koji će da, ne znam, čvakaju selfije do besvesti. Tako je. Znači, ovaj, a i to je 1% je diskutabilno, jer ako govorimo o vrhunskim fotografima, to onda uključuje ozbiljan plan neki, izbor stila, boja, objektiva. Mislim, kad sam ušao u tu priču, shvatio sam da je to zanat koji realno moraš da učiš. I, to je optika, to je u kompletnu, toliko zahtevno da... Pa da, zapravo gomila stvari koje važe od uvek u slikarstvu, oko kompozicije, svetla, tako je. Važe i u fotografiji, naravno. Sve do izbora objektiva, jer recimo u slikarstvu ako hoćete da figuru predočite da bude elegantna, onako kako je recimo Velázquez, a možda on nije najbolji primer, ajde da kažemo i Tizian, slikao te neke kardinale ili, ovaj, ili te vojvode, kraljeve svog vremena, tu se figura napravi izduženija, malo krupnija, a glava mala. Tako figura izgleda elegantnije i dominantnije. A ako hoćeš da napraviš da bude nešto ekspresivno, onda crtaš veću glavu, manje telo i onda automatski dobijaš taj efekat. Akcenat na facijalnoj ekspresiji. Da, zapravo istu stvar možeš da postigneš objektivno. Ako uzmeš širokougaoni objektiv i priđeš ovaj, ono objektiv koga fotografišeš, dobit ćeš to kao da mu, ako mu slikaš glavu, onda mu glava ispada veća, ono okolo malo manje, a zapravo ovim objektivima sa većom žižnom daljinom, ako slikaš iz daleka, zapravo izdužuješ figuru i tako telo činiš elegantnijim. Dakle, konkretno, optički to možeš da rešiš. Majstori fotografije sve to znaju, do simbolike boja i tako dalje. Još 300 ali to je nešto, taj jedan fotoaparat krije znanje koje treba da se izučava godinama. A jeste, toga ljudi nisu ni svesni koliko je to u suštini široko, da dosta ljudi to godinama istražuje i probava na različite načine, onda iskustvo, pa ovde bi možda trebalo ovako, pa onako. Ja kad sam započinjao ovaj podcast, ja o kameri nisam znao ništa. Sad znam još manje. ja sam toliko toga pokupio da mi sad više već ništa nije jasno. Pa se onda snalazim kako znam i umem. Dobro, da, ne smem ni da kažem da sam počeo da izučavam i film i filmsku umetnost, ovaj, i tu nešto eksperimentišem, ali u stvari iskustvo koje mi je donelo koliko... ne znam, 1000 ilustracija koje sam uradio i gde sam svaki put morao da se suočim sa problemom kompozicije, svetla, odnosa boja, perspektive i svega onoga što sam shvatio da zapravo filmadžije uče 5 godina, sam skapirao da ja to već sve manje radite, više znam. Tako. I da samo treba da naučim ono odnose kompozicije,
ISO-a i Blende i kao to je to. Mislim, da. Sad treba vremena samo da se čovjek izigra i što je film, nije baš one man show. Znaš, ja sam uživao u ovim mojim poslovima jer je svaki put sam sam pred papirom pisao ili crtao, slikao, kako god, sam sam i svog sam tela gospodar i tačno mogu da ono, odredim tajming i da zapravo nacrtam tačno ono što mi je u glavi. A kad se baviš filmom, moraš da praviš kompromise. I zato reditelj mora da bude ono, dominantan lik na različite načine. Sa čeličnim živcima. Da, to definitivno mora. Da. Interesantno je da su, ako pogledamo velike svetske reditelje, svi listom, ili bili likovni umetnici, ili imali neku likovnu naobrazbu. Da. Makar i kao Saša Petrović, kao istoričar umetnosti i tako. Znači, znao je sve o likovnoj umetnosti pre nego što je ušao u film. Pa to kad je bio moj prijatelj i sad podešavamo svetla, samo svetlo podesiti za određeni kadar je toliko komplikovano, a gde je sve ostalo. Tako da film je jedna zabavna stvar. A ne samo da je komplikovano, nego ti na kvalitetan način možeš da podesiš svetlo pod različitim uglovima. Zavisi šta hoćeš da ispričaš. Šta želiš da postigneš sa tim svetlom. Osvetljenjem. Tako da. To je. To je kompletna nauka koja se sama za sebe izučava. Tako je, imaš majstora svetla koji je majstor znači, svetla. Nema ti šta tu da se mešaš kao, kao neko sa strane. Dobro, pa vi ste onda imali takođe i strip, bavili ste se dugo stripom, Ustata, seriju radova. Pa nije to serija, to je u stvari Usta je taj omnibus strip, tako omnibus. Se zove čitav omnibus po prvom i najkraćem stripu koji sam radio recimo za taj album. Ovaj, a reč je o nekom događaju, to je ta priča kao o umetniku iz provincije, odnosno ne provincije, nego predgrađa recimo nekog grada gde dobijate na različite narudžbine i onda upada u različite situacije i ima ovaj da. Priču koja se razvija nevezano za samu narodu. I kakav je osjećaj, mislim, kako vi celokupnu tu radnju formirate u glavi pre nego što je, mislim, vi morate ozbiljno onda da se bavite i pisanjem da biste mogli celokupan taj rad da iznesete. Pa da, mislim, ta sposobnost vizualizacije je verovatno zgodna čak i kad se baviš pisanjem. Tako je. To što ja verujem da u stvari kad pišeš dijaloge ne postoji bezbroj mogućnosti gde dva čoveka na određenu temu u određenoj situaciji mogu da razgovaraju. Nego oni uvek razgovaraju na 90% isti način. Tako je. Dva čoveka na pijaci određenog uzrasta, obrazovanja u određenom političkom trenutku imaju 95% istu kombinaciju pitanja i odgovora. Tako je. I sad, ako ono, ali osoba koja nikad nije uzela da piše dijaloge, ne zna koliko je to u suštini teško da ti napišeš dijalog koji će u isto vreme da potkrepi priču, a u drugo a takođe da bude i realan i prihvatljiv. Gde neće biti nekog preterivanja, podcrtavanja, viška reči. Da, osim ako ti junaci, a to je ono preimućstvo onoga kad ne pišeš po poručbi, nego pišeš svoj autorski rad, ako izabereš junaci, pošto ja volim grotesku i tu, onda biram ljude koji su na margini na određeni način, ili su kriminalci, ili imaju probleme sa zavisnostima i tako dalje, i onda zapravo ih izmještamo iz ordinarne situacije u kojoj će neko da reaguje na određen način, a ovaj će reagovati na svoj način zato što je drugačiji od većine ljudi. Tako sad je. To može da bude i tužno i smešno, zavisi sad kako naviješ čitavu atmosferu. To je ono što su meni pričali u školi glume, narkomana, alkoholičara, prostitutku, i psihičkog bolesnika je najteže igrati iz jednog razloga zato što nikada ne možeš da predvidiš njihovo ponašanje. U suštini možeš, da. A i kako će on reagovati na određenu stvar, nikad ne možeš predvideti.
ne može ni ona, kamoli neko drugi. O tome se radi. Što ni on ne zna kako će odreagovati. On na isti nadražaj može tri puta totalno različito da odreaguje. E sad, tu treba paziti da ne upadneš u zamku, da ne postaneš banalan. Tako je, banalizuješ određeni problem. Ako si pijanac, da ne moraš da baš te turaš uvek i da brljaš, dogovoriš, nego možeš... To je ono ključna stvar, ako igraš pijanca, ono što ti moraš sebe konstantno da ubeđuješ da ti nisi pijan. Jer to svaka osoba koja radi kad se napije, ona sebe ubeđuje da nije pijan. Ja nisam pijan. Da. I ti onda odigraš pijanca koji, ja pijan? Ne, ja nisam pijan. Glumom sam se najmanje bavio u životu, ali... Ali kroz pisanje, svaka osoba koja napiše bilo što, ona se u tom trenutku bavila i glumom. I zamišljaš da kao neko, a verovatno interpretacija toga od nekog glumca bi bila nešto treće. To je sasvim nešto drugo. Lale Andrić, sad pokojni već, moj prijatelj, mi je rekao, pošto se on bavio i filmom i pozorištem i pisao, naravno, sve na različite načine, a bavio se i glumom nešto u mladosti, mi je rekao, kaže, gluma, to ti je ono najvažnija scenska umetnost, kao imaš ti i pisca i reditelja i sve okolo što treba da podrži to, a kao taj glumac koji treba to da iznese, ta je najvažniji i kaže, ja sam najviše uživao dok sam glumio. Kao. Jer on je napisao, mislim, gomile tekstova i prepravljao tuđe i tako dalje, ali kao gluma to ti je ono kao jedan poseban zanat. Tako je, i to što sam ja u stanju da u toku pisanja celokupnu tu scenu odglumim i proživim, ne mora da znači da će moje telo moći to isto da iznese na prirodan način. Tako da, dotakli smo se i tog stripa i svega toga. Kakvi su vaši planovi za budućnost? Šta biste voleli u budućnosti da radite onako malo više? Pa čuj, nisam uopšte siguran da li imam budućnost. Jer vi ste sad u najboljim godinama. Stiže veštačka inteligencija i nedavno sam zamenjen mašinom. Pa kako je vaše mišljenje što se toga tiče? Pa evo, mogu da ispričam moje lično iskustvo. Može. Dakle, dobio sam posao da za jedan projekat za promociju turizma na Divčibarima nacrtam 7 ilustracija za 7 novokomponovanih pesama o Kraljeviću Marku pisanih u desetercu. Pesme su napisane duhovito, zaista su zanimljive, kao odjednom kao imaš nove pesme o Kraljeviću Marku, a zvuče kao da su stare 300 godina. Ali me uhvati leto, neki odmori i tako dalje, ja otegnem posao. A urednik, pošto je i sam kreativan čovek i bavio se i grafičkim dizajnom i onako jedna otvorena priroda prema novim iskustvima, sedne i sad ne znam da li je platio Midjourney ili neki drugi od tih programa, uglavnom uradi on 7-8 tih ilustracija, pošto mu je dojadilo, me čeka. Ja se uopšte ne ljutim i lepo smo se posle ispričali, niti se ja ljutim na njega, niti on na mene što sam toliko kasnio, pa je on morao da pribegne pravljanju veštačkih ilustracija uglavnom. Ja sam video rezultat njegovog i Midjourneyevog posla i to su ilustracije, recimo... Veštačka inteligencija ima jedini sad još uvek problem sa šakama. Inače je verovatno nedostižna smrtnom čoveku, to je uvek na planeti postoji ono kao, ne znam, verovatno 10 genijalnih Kineza koji mogu da rade kao mašina i mogu da crtaju kao veštačka inteligencija, ali ne mogu tom brzinom. Tako. Zato što je tom Midjourneyu potrebno 5 do 10 sekundi da izbaci recimo vilu ravijaju na oblaku dok Marko ispod oblaka jaše konja i da sve izgleda kao da je Rafaelo radio mesec dana. A jedini problem što će imati 5 više prstiju nego? Jedini problem što su tu prsti nešto kao neki oktopodi, onako kao neki pipci. Ali ja verujem da će to u roku od godinu ili dve dana da bude rešeno i da će i prsti da budu dobri. Dakle, u nekom vrlo kratkom periodu, u zavisnosti od onoga ko zadaje zadatak toj veštačkoj inteligenciji šta treba nacrta, jer je sva fora sad da budeš dovoljno bistar i kreativan kako da ključne reči zapravo izabereš
i da ti on da rezultat najbliži onome što želiš. Ali svi će to, ili neki će naučiti pre ili kasnije, i kažu da je budućnost u tome da se u stvari udružimo s tim mašinama, eventualno popravljamo ono što je njihova mana u nekom trenutku, ako je ima. Tako da ja, ono, ne znam, postoje naravno ilustratorski poslovi gde ljudi neće dugo moći da budu tako lako skrajnuti, jer ipak neke fine facijalne ekspresije, govor tela i tako dalje, neki drugi plan, ono, još uvek, barem za neki period, verujem, neće moći ovaj ta veštačka inteligencija da stigne, ali ne znam, vrlo je ovaj neizvesna, mislim, to pratim i šta ono kao vodeći moderni mislioci govore na tu temu, pa šta da kažemo, ono kao ima recimo zanimljiv stav jednog hrvatskog, ja mislim da iz Rijeke, astronom jedan Korado Karlovice zove čovek, i kaže, čujte, naša deca nisu samo oni koje fizički rodimo i stvorimo, nego i oni koje vaspitamo i stvorimo na neki drugi način. A zapravo mi to sad upravo činimo sa veštačkom inteligencijom. Ovamo, onaj Harare kaže, ovo je kraj ljudske istorije. To nije kraj istorije, to je kraj ljudske istorije. Tako kao je. Homo sapiens, kao vodeće vrste koja je najpametnija na planeti. Tako je. Ovamo, sad kako se zove čovjek koji kaže, mi, kaže, se susrećemo sa fenomenom koji smo uvek posmatrali, ako govorimo o vanzemaljcima, kao nekoj superiornoj rasi, samo što oni sad ne dolaze iz svemire, nego nam dolaze iz kompjutera i laboratorije. Tako. I kao to je nešto što, s čime ozbiljno treba računati, pokušavamo da, mislim, fora je u tome što ti pa to ljudi ono, koji vode čitavu stvar uopšte ne mogu da predvide u kom će smeru otići do, recimo, rešavanja ekonomskih pitanja, ako govorimo o berzi. Sad kao imaš brokera koji je super mlad, brz, mora da bude nekakav genije za te proračune brzinske, i kao, ali imaš sutra kompjuter koji će moći da prati berze u čitavom svetu, i gde, ono, kao taj broker je 1000 puta sporiji, ima 1000 puta manje informacija, i samim tim nema više šta da traži na berzi, nego će se to sve odvijati na neki nama još uvijek nepoznat način. Pa dolazimo u tu situaciju da će oni, u suštini, da će ta veštačka inteligencija moći da zameni čoveka maltene u svemu. Sad, koliko će te neke nespecifičnosti ili neke te sitne stvari za početak oni moći da obavljaju, to će se videti. Ali ono što sam ja negde ono čitao, kažu da nije ovo kraj, to što ste vi rekli, ljudske istorije, nije ovo kraj planete, kada pričamo o ekologiji i o svemu tome i o načinu života, ne pričamo zbog toga da, jer ćemo mi da uništimo planetu, nego ćemo mi uništiti planetu sa uslovima za za naš život. Da, i mislim, očigledno, radimo na tome. Radimo na tome jako uspešno, ako smo u nečem uspešni, onda smo u tome uspešni, da. Pa da, mislim, dobro, ovo osvešćivanje krenulo, samo je pitanje hoćemo li mi stići, vrlo je mali vremenski period pred nama, ono u kome možemo da nešto spasemo. Recimo, David Attenborough, ovaj engleski prirodnjak za kojeg kažu da on skoro čovjek ima 100 godina, ali kao nikad nije napravio pogrešnu prognozu, je pre 10 godina rekao je kao mi imamo 20 godina relativno normalnih uslova za život, a onda kreće pakao na zemlji. S druge strane, sada imaš nove ove astronome koji tvrde da smo realno bi trebali da budemo na pragu ledenog doba, ali iz nepoznatih razloga još nismo, jer je Zemlja krenula da se vrti onom orbitom koja nas udaljava od Sunca, i sad kao po tim nekim periodičnim ciklusima bi po svim naznakama trebali da se hladimo, a ne da se grejemo. Ipak to još uvek nije slučaj, i dokle ćemo ovako, ne zna se kao to može. Da. To je sad otvoreno pitanje, ali eto, kao pratimo popularnu nauku i uživamo u prognozama budućnosti. Tako je, koje nisu nikada lepe, ali
Pa ne znam, jedino ako nas spase veštačka inteligencija, nemam pojma da će bude s njima, da li će nas poštedeti kao ono, kao egzotičnu vrstu na kraju. Na kraju će da nas stavi u neke terarijume, tako nešto, evo tebi slika i tamo u ćošku. Na primjer, vidjet ćemo šta će biti. Da. Vi se takođe bavite i prosvetarskim radom. Vi ste započeli karijeru sa radom u dizajnerskoj školi od koje ste uspešno pobegli. Pa dobro, mislim, ne mogu da kažem pobegao, prešao sam, pošto sam sticam okolnosti lociran u Obrenovcu, ovde sam ono kao rođen, imao kuću i tu sam bio oženjen, deca i sve ostalo. Onda mi je bilo prirodno da posle jedno dve godine u dizajnerskoj predavao sam tamo crtanje i slikanje, pošto sam završio fakultet. Pređem tu u Obrenovačke škole i sad sam tu u Bariču, evo, pozdravljam moje đake i kolege, već nekoliko godina. Tako, zabavno je raditi s decom. U krajnjoj liniji, korona nam je pokazala da, ono, kao ti, svi su mogli da iskuse ono život čoveka koji ima, ono, kao taj samotnjački neki posao. Ono, kad smo bili u lockdownu, svi su živeli onako kako samostalni umetnici uglavnom žive. Da. Sami u svoja četiri zida, nešto slikaš, pišeš. Tako je. I tako. I onda su ljudi iskusili u kojoj meri im fali socijalna interakcija. A zapravo ne pada im na pamet da zapravo umetnici koji su, ono, kao ako se ne bave glumom ili nekim scenskim delatnostima koje podrazumevaju timski rad, znaš, pola umetnika su samotnjaci. Srećom, ne smeta im. Tako je, srećom pa su na to navikli, da. Pa dobro, ima i ko voli da se druži, pa onda sad imamo ekipu ilustratora, recimo, jednomesečno se okupljaju i to su neke radionice uz kafu, piće, po nekim beogradskim klubovima. Ali sve što je u nekom kontekstu introspektivnog nekog stvaralaštva, to zahteva samo vreme za samog sebe. Naravno, to je odnosno taj usamljenički način života. Tačno je, da. Ali kažem, tako da mi u tom smislu i škola zanimljiva, zato što na par sati, znaš, pobegneš od kuće kao nešto, družiš se s nekim drugim ljudima, klincima, učiš. Ima uvek, u svakoj generaciji nađeš neko dete koje, ono, suštinski zainteresovano za te poslove kojima si se ti bavi u životu i onda realno gledaš da mu pomogneš. Evo, u zadnjih par godina po dvoje, troje dece iz ove Baričke škole, koja je relativno mala, upisuje umetničke srednje škole, neki posle nastave fakultet, pomažem im koliko mogu, pripreme i tako dalje, tako da ima smisla. Pa, jel se teško prilagođavate na rad sa decom, pošto ima naravno različiti grupa profesora, oni koji uživaju u radu sa decom i oni koji već i to kukaju što sa decom moraju da rade. Pa znaš kako, što reče Duško Radović, dajte mi dobru decu pa ćete vidjeti kakav sam ja roditelj. Zavisi na kako je natrčiš, ima onih koje ne interesuje umetnost uopšte u bilo kom obliku, ima onih koji interesuje. Pa to je ono što ljudi u suštini likovno kao predmet gledaju kao odmor, koji traje 45 minuta. A odmor, ali pre nekoliko godina je jedan engleski stručnjak, sad ne mogu da mu se setim imena, ali čovjek koji se isključivo bavi procenom budućih zanimanja, zapravo je smatrao da će oni koji se bave likovnim umetnostima u vreme kada sve postane automatizovano, kad zapravo škole koje uče ljude da razmišljaju na kreativan način će omogućiti tim ljudima da prežive buduće vreme. Jer ako ništa drugo, i tu veštačku inteligenciju kada upregnemo da obavlja određene zadatke, moramo budemo kreativni zadacima koje zadajemo. Kada definišemo šta nam to treba. Tako je. Znači, i da onda to prepravljamo, verovatno će se sad to razvijati. Ali opet moraš da razmišljaš trodimenzionalno. Da, sve dok veštačka inteligencija ne počne da razmišlja o tebi, onda će biti mali problem. I za tebe, ili za tebe, tako je, tako je. To je to, da. Dobro, Kosta, mislim da smo mi ispričali sve što se tiče tvoje karijere, koja je ovako poprilično zanimljiva, uzbudljiva i nismo se dotakli nekih sad internijih stvari, ali to... Dobro. Nije za priču u nekim situacijama ili ako jeste, nema veze, možda drugi put. Nema veze. Imaćemo povode za još jedno viđanje, što se kaže. Tako da, drago mi je što smo ovako
porazgovarali o svemu. Nadam se da si uživao u ovom razgovoru koliko i ja. Ne, hvala ti Luka, jesam. Mnogo toga smo čuli danas i mnogo toga saznali, tako da nadam se da ćemo ovako još ponoviti, ali u nekom drugom segmentu možda komentara ili razgovora o nekim trenutnim situacijama, kao što smo recimo trenutno o ovom veštačkoj inteligenciji. Da, pa mislim, postoje sad različite zanimljive teme, ono kao... Koji se valja načeli. Dotaći, tako je. Da. Hvala vam puno. Hvala i tebi. Vidimo se. Svako dobro.